si postao pravi romantičar, evo te, znači, na Wilsonovom, sređe, napucan, znači, reci ti meni sad, kako ovo sve sa Suzanom krenu? Pa vjeruje, Elme mi je rekao da ima ova Jana čirku, tako da sam ja jednostavno htio da vidim kako, koliko ima godina, kako izgleda, on mi je pokazao, da se meni baš svidjela, ono. Tako da smo krenuli pisati, sad kako će šta biti, kako bit, ideš, ti pišeš ono translator, jel? Pa jest, u stvari ja pišem na našem jeziku, a ona prevodi. Aha. Tako nekako se sad ona neka dolazi. Sad će doći ubrzo. E kako, aj mi sad ovo reci, ono, a šta ako se tu rodi ljubav? Ona ostaje, a moraš se to i ti kaki Elmednovim stazama krenuti. Ne znam, prema meni se već rodila. Jel, dobro, ja. Šta ona kaje, visok, sladak, jel? Pa kaže da izgledam lijepo sad, da. Kako će mi uživo vidjeti to, ne znam. A ka, reci mi, kako je Suzana na to se reagao? Ova, kako je Jana na to se reagao? Pa vidi, ona još se... Jel, bara vidim ja, ti oko nje si dobar, evo sutra si ide u Mostar, mora spast to, moraš oko nje. Pa mora, ja sam inače onaj dobar prema svima, ali najviše sad... Gledam Elmednove žene, pošto mi je on rođak i ja se baš fino pridržavam, znači, pravila što se tiče kuće, što se tiče svega. Da, ti si tu, ne, znaš, sa djecom, družiš se, igraš, yes. Djec, znaš, otići, yes. Po djecu, to je ono okej. Okay. Reci mi, jesi imao prije kako curu ili će ovo biti prva Ukrajinka? Pa imao sam još cura, jel, dobro. Imao sam i prije nje. Ja. Tako da sad već pišu kako ti sa njom otkud ovo kad je poslao u javnost, tako da ovaj... Ja, ali vidiš ta gornja višnica za Ukrajinu bitna. Pa bitna je, bitna je. Pa tako da ovaj, sve sam to riješio, samo čekam nju da dođe. Da, a je, sad mi reci šta je juče bilo oko ti poklona, šta se tu sve dešavalo? Pa ništa, ja spremam jedno iznenađenje za Suzanu kad ona dođe. Očiti ono cvijeće koje Elmedin počeo bacat ruže. Pa bit će nešto, tako će biti nešto, ali bit će možda još par poklona neki koje sam ja sad u glavi. A imaš li ti šta u glavi, gdje bi nju odveo, šta bi njoj pokazao da to hype sve isprati? A pa imam ja dosta mjesta, tako da sve će to biti kad ona dođe. Mm-hmm. Eto, to je to onaj... Uglavnom, a gdje bi, šta mislite, da li ono ljudi kažu gdje ćete svi stati, hoćeš možda ti nju onda kod svoje kuće ti ispred puta? Pa ja sam preko puta, pa ja vam ja sprat. A šta kaže onaj babo, ili on šta rekao? Pa ništa babo, još ti ne znam. Ni ne zna, ja. Možda je video. Aha, a onaj, reci mi, evo ti si tu bio od Elmedna od početka, nije mu bilo lako? Vjeruj, nije mu bilo lako. Na početku, evo, držao i koke, zajedno smo kupili ja i on, tako da smo se nekako snalazili i onda je sve to krenilo odjednom. E moj, znači, role, pobjegli smo malo od njih svi u A. Nek smo se odavljali. Sad mi reci, molim te, planovi ta Suzana, šta je sinoć bilo, to jako me interesuje, sinoć su neke bile malo toplije porke. Sinoć je bio i razgovor sa njim. Dobro, pa to ću da znam šta se tačno deša. Šta kaj je beba? Šta da ti kažem, ona je... Čeka jedva da dođe, da upozna nas sve. Ja, vidi ovo, Jana kaže, ako se budeš dalje da psivo dole polašu, da će te razbiti telefon. Znači, to je sad, ti ne možeš ti sad kod Medin dvijet, nema, to je jedna... Lašva, to je Zenca i ostali... Pa dobro, ali Lašva, ja znam da imaš onu jednu Lašvu, ja to znam. Ima. Pa ja znam, joj, nemoj meni barno. Znaš da ja znam gdje će ovo spao. Pa nek razbije, šta ima veze, ja onaj... Ti si, znači, te Medinove krvi, jel? Medlovi, pa mi smo harči, ja tu za zanci. Tako da ona kad dođe nek razbija, onda ona je došla, to je bitno. Ja. A reci mi ovo, molim te, kako je, evo ti sada iz svog neke strane gledišta, kako je tebi ovo sve u posljednjih 60 dana što sve dešava? Kako ti ovo sve gledaš? Jesi usmu zamislio da će ovako biti? Ovo je nešto bum, nevjerovatno. Da. Ali vjeruj, toliko sam stvari prošao da mi je nekako normalno sve. Dobro. Na neki način, ali uglavnom ovo je nešto wow. Dobro. Tu je nešto što se ne dešava svaki dan, svaki mjesec, svaku godinu. Ma ja, ono, nije niko. Kako tebi sad raja tvoja prijatelj, šta oni kažu?
Ništa, ja sad kod kući radimo, kad krenem negdje, kad se sretnem, ja vjerujem da će biti svega, i kako si, šta si, gdje si. Ali nisi još bio među ono svojom radom? Ja sam imao dosta prijatelja. Mara? Sve sam ja to ostavio, onaj, prvo što gledaju te iz interesa. Dobro. Gledaju da ti iskoristi, ja dobro. Sam dosta razuman, hajde sve može, tamo, vamo, dođe, de mi zagorio, evo ti zagorio, hajmo dobro. Se provest, nije problema. Kad, evo i to. Kad ja nemam, hajmo reko, nešta nigdje niko. Ma nikad te zume. Ali eto, nema veze. Ona, ali evo vidi sad, okej okay, to sve. Ali evo, kad je Elmedin krenuo, jedini si ti bio tu uz njega. Svi kad su... Ja sam bio od početka, on kad je došao, ja odmah pomagao. Odmah tu ja bio. Mm-hmm. Jer mene nije interesovalo imao, nemao, mi smo bili uvijek zajedno. Da. Uvijek, meni je bilo drago što on došao da upoznam. On jer meni rekao, mi smo se prije čuli, eto Jana, ovo ono, pričamo, ima dvije žene, doću, živjeću. Tu, ja, čuo a sam ti se si tu s Fatimom, ti si tu pripremao negdje teren, ti si uvijek... Mi smo to čekali, kad će se on pojaviti, da mi to sve riješimo, da malo popričamo, da sjedimo kafu. Ko ljudi, da. Ma ko ljudi, ba. Tu on i... kad je došao, tu je bilo, ba, za mene nešto... Jel, to vidite, cijelo selo je tada, ono... Ne, nije nikom ništa bilo jasno. Ma nije nikom ništa bilo jasno, te kad su kamere se onda upale, enoga, dvije žene doveo stvarno, on misli da se tu zeza on. Ja? Aj joj. A onaj, ono što sam shvatio i što smo svi vidjeli, vidi što sunce ide kako je vama ljepše, onaj, da je jako, jako, vidiš, on uradio pozitivnu stvar za cijelu mjesnu zemlju, sad svi znaju za Gornju Višicu na Balkanu. Svi znaju za Gornju Višicu, ja... Njega podržavam u svemu što on radi, da. Jer on je dosta dobro učinio za Gornju Višicu i za Lašu. Da, za Lašu. Naravno, to je živa istina tu se. Evo, ljudi, gdje god mene pitaju, gdje ja sam morao čak i snimiti prilaz do Gornje Višice, da ljudi znaju, žele ljudi sad tu da dolaze, da... Ima žena, ja imam neki prijateljica koje sad bi gore da idu da traže momke. Tu je sad, znaš, misle da ste vi karči, ti koji upravljate... Osim tim spravkama svojim upravljate životom, ljubavlju. Ima nas malo, ali smo zato... Jak, ja. Pa ja, to je, znaš, sve... I nek zato... dođu, nek posjeti mjesto. Evo, kažu ko je ušao u to, to je, kažu, od pamtivije, kako ušao u to selo, zaljubio se. Nije izaš, tako će i Suzana ostati tu, nema tu. Doj Bože da ostane, ja volio da ona ostane ovdje. Ja, ali bil ti onda koji Karić, tvoj sutra drugu ženu, Moravi, to vama genetski. To ću vidjeti još, pa ja prvo razmišljam, hajmo naći posao, hajmo nešto uraditi, ja. Nešto osnovati. Vidiš, ti razmišljaš i o tim stvarima, nije samo ispusti blavora i gas. Jer ja razmišljam prvo na svoje roditelje, kako njih treba, onaj, ja imam tešku situaciju. Ajde da ću ići, kako tešku, šta je dočara? U mene otac je 8 puta operisan. Dobro. Ne radi... Tako da onaj nema nikakva primanja, trebao je dobiti penziju, ali nije stigao zato što je bio u bolnici, trebao je nešto potpisati, riješiti. Mama je domaćica kod kuće, snalazi se i ona evo sad čuva oca. Da, i onda je tu meni tebi se, teško sve na te. Meni je teško, ja bih volio da im pomognem, da im izvedem na večeru, kad sve kad to, ako Bog da, ako bude sve u redu. Posao ja. Neki nešto, samo a da... A bit će to, sve ide, jer sad pa ja. Najviše razmišljam o porodici i ostalo nešto malo sitno o sebi, tako da... Oni a vidiš najbitni. To je dobro, ali vidi sad ovo, ajmo sad ovo. Dođe Suzana, ljubav se ta, rodila sve. E kako ćeš onda, da moraš izaći rat, nešto moraš ravalja sa Suzanom tu? Mora nešto, ljub, ja bit će, nemoj... Mora bit. Ma mora bit nešto. Pošto sam vidio u Sarajevu kad smo bili, tamo onaj kaput pa te curce gledaju, pa ja sam sve svjedok bio. Pa ja pa mora, pa vidi i znava, prepoznaju ljudi. Ništa, to je tako. Ona, još jedno samo pitanje, ona, evo komšiluk sad, kako on je onda, on je kuće blizu, evo sad su vidio i tebe na ekranu, šta ti kažu? On je mene, Elmedi, naučio da ja ne gledam i puno da se ne obazirijem na ostale ljude. Dobro, bravo. Da gledam svoj pravac i što se meni svidi da ja to radim. Mene da. Ne zanima... Ni Huso, ni Meo, ni Ibro, bravo. Niko.
Ja gonim svoje, ako ste naumili da nešto o meni pričate, nemojte mi pričati, uopće radite svoj posao kao što ja, na primjer, radim. Da. Snalazi se čovjek svakako, težak je život, ne možeš ti odjednom... Težak je život, Kariću. Biće uspona, padova, svega da. Će biti. Ali kako ti to sve razmišljaš sa tim svojim godinama, čovječe, kako ti to sve u mladosti, pun si, znači, mladalačkog entuzijazma i te snage. Težak je život, meni su roditelji uvijek savjetovali. Sad sve to upijam i sve dolazi, znači, kako da. Život ide, sve mi to dolazi u glavu. Znači, nešto preteško što se desilo u životu, ja znam da se svakom dešava, da svaki ima neke bravo. Situacije, sve. Ja najviše u društvu volim da se smijem, da se zezam. Ne mogu ja da neko plaće, da se neko problemi, pusti probleme, ja. Nasa, hajmo se malo našal, priješćemo sve. Sve ćemo riješiti, nema nikad. Ništa, eto, čuli ste, pratit ćete dalje ovu, kako možemo reći, dinastiju Karića. Da li će tu biti još Karićića, mali? Kao što vidite, Karć prave mušku djecu. Ako Bog da. Ko Bog da. Suzi, mi te čekamo na aerodromu sa cvijećom. Idu karanfili, kuranfili, ide sve, sasomange. Sve vrste. Sve vrste. Eto, Suzi, prati ovo, znam da gledaš ovaj video i znaj da ovaj najvisočiji Karć u porodici Karića iz Gornje Višnjice je spreman da ti da srce na dlanu. Tako je, najviše je da uspije u životu, svako, tako mislim ja i za sebe. Bravo. Nek svak svoje radi, ja nikom ništa ja nisam rekao, svak nek šta god hoće da radi. Ja imam svoj cilj, ja nikome ne može reći de ovo, de ono da radi, da me tjera na nešto. Ja neću, ako tu neću raditi, nema ništa od toga. Ma ja, bravo. Svašta sam radio, poslova, ja jesam, nemam neke godine, ali sam radio dosta, posle sam u restoranu radio. Bravo, u restoranu? U restoranu. Radio u nekoj kafeteriji, nego u restoranu. Moja konobar, Suzi. Šanker, nosač tanjira, 9 tanjira odjednom. U jednom, evo vidio je ruke, Suzi. Odjednom, na zgradi sam radio, na zgradama, svakakvi poslove još nalazio. Meni je bitno... A ima blavara. Ako ništa, da meni roditelji ne daju pare za užinu, za školu da ja imam. Bravo. Kad ja imam daću, što god imam daću, što god treba pomoć. Eto, Suzi, čula si. Ne, ovo je momak za tebe. Znaš ti što smo mi došli u sobu? Prepostavljam. Pa prepostavljaš, zato te nisam tam htio pitat pred Janom i Fatimom. Onaj... Zato sam rekao, aj sa mnom u sobu, rekao... Da mi pomogniš pomjeriti ovaj kauč i to. Čuj Fatime odmah. A ćete mrak? Nek je mrak, nema vezi. Na kafu? Pa ćemo se vratiti onda. Ona, jedini razlog što sam te zvao je... Da te pitam iskreno ovako. Iskreno. Šta ti misliš o Suzani? Šta ja mislim o Suzani? Pa to je jedna... Prelijepa djevojka koja je sad u Ukrajini, koju bi želio da upoznam, tako da sam joj se javio, sad pišemo, skoro svaki dan se čujemo, bar malo pričamo, tako, i kroz poruke. Ja. Tako da ona mene malo razumije, ja nju, sad se dalje snalazimo. Dobro, ako ti znaš engleski i ona zna engleski. Pa ja. Isto tako se, dobro. Onaj, zato ti meni ruski malo van počinješ, mene zajebavati. Pa mora. Onaj... Suzana ti rekla da će doći ovdje? Rekla je da će doći, da ćemo se upoznat, vidjet. Ja. Ćemo bit... Da li imaš ovako strah od Jane? Nekad? Nekad, da li ima neki strah, nešto, šta će ona reći? Šta će Elme reći, šta ono, šta ono? Pa dobro, kroz ovo vremena što smo se upoznali, valjda zna kakav sam, znaš. Ja. Tako da, onaj, nemam neki strah od Jane, normalno sve, razgovorom se sve može riješiti, znaš. Vidi, jednu stvar, i glavna stvar, ti to znaš, koji svi, jel? Ne zna niko šta se desi tu. Vi ne znate, ni ti, ni Suzana, ni ja. Suzana prvenstveno dolazi radi svoje mami i radi mene i Fatime i djeci. S tim, eto, vi ste se već upoznali, već ste pisali.
normalno otići ti na kafu, vidjet ćete šta, kako, ono, niko ništa ne zna šta se desiti, ali eto, drago mi je. Vjeruj da mi je drago, kad sam čuo da se dopisuješ sa Anijom, jer ona je meni rekla, papa, ja pišem sa Arnelom. Pa onda ti joj nis pisao jedan dan, ona meni govori, papa, Arnel nije pisao, gdje on? Ja joj rekla im da si sa mnom bio cijeli dan i tako. Onaj, ti znaš da ona je jedna lijepa djevojka, fina. Znam, upoznali smo se tako. Vjerujem da je ona za mene tako misli, ali najbolje je da dođe. No, ne može ti to nikak ovako reći dok je ne upoznaš, ono, dok ne vidiš je. Kad bude došla na aerodrom, ićeš sa mnom i vidit ćeš. Sve vidit ćeš kako će to izgledat. Ona je... O čemu ona i ti najviše pišete? Dok nema Jane. Ajde, nema Jane. Reci meni. Pa ništa, jednostavno voli bi da se vidimo, da pričamo zajedno, da se družimo kroz ovo par vremena, koliko god ona ostane ovdje, ne bi bilo prelijepo, znaš. Tako da volio bi jednostavno da ostane ovdje ako može. Tako da vidjeli bi s vremenom da izađemo par puta, volio bi 100%, znači da izlazimo, da se družimo, a naravno i s tobom, znaš. Jer si opet i njen papa, mislim, tako da... Znaš ti, ona je... Da su Ukrajinke, nisu one baš s mozgom kao naše žene. Ajupa. Znaš ti, ako ti tamo druga neka žena napiše ili nešto, ako tu Suzana vidi, razbit će telefon. Pa normalno, ja ću dat šifru, bolen, dat ću profil. Šifru profil. Šifru profila. Majko draga, šifru profil. Pa šta? Znači, ja sam isti... imaš baš vjerovanje u nju i tu. Imam stvarno vjerovanje. A šta misliš, da će ona tebi dat šifru? E pa tu ne znam, to dok dođe, dok se upoznamo, znaš, ja mislim da bi bila normalna, znaš, prema meni onako. Pa mislim, možda bi dala, možda ne bi, ali ja sam iskren, ja tako kažem, stvarno ako se meni neko sviđa, ako ja nekog zavolim, ono, to je to, samo ta osoba ostaje jer nema drugih osoba. A što misliš, će li biti tu i neki prepreka između vas ili nećeš dozvoliti prepreke nikom? Pa normalno da hoće biti prepreka zato što ona onaj, u Ukrajini tamo radi, tamo onaj, tamo je, znam da je teško, pisala mi je da je teško u Ukrajini, da stalno onaj, bombarduju, da rakete lete, znači, tako da, jer najviše bi volio da ona ostane ovdje u Bosni, jer ovo je Bosna mirna zemlja, vjerujem, i onaj, ja sam tu rođen i mnogo toga znam ovdje, znam osobe, znam ljude, znam kako se ponašaju. Tamo bi mi sve bilo čudno, tako da što se tiče posla, što se tiče škole, što se tiče svega. Onaj... Ti znaš da, evo sad idemo u Mostar, dole prema Mostaru ide Konjic, Jablanica, Mostar, Blagaj, šta znam, bit će još ti, možda čak i Neum, nemam pojma, ti znaš da ideš sa nam. Znam. Znaš kad dođe Suzana, da će tu biti baš puno, puno izleta. Baš puno izleta će biti. Po cijeloj Bosni i Hercegovini, možda i šire. I hoćeš li tad biti ovako, ajmo reći u Suzanu. Hoćeš li tad biti u Suzanu da stojiš ono, uz nju čvrsto, hoćeš li ići sa nama tad na izlete? Naravno da ću biti uz nju i da ću ostati tu sa njom ako ona ne bi htjela da ide. Jer ja bi svakako volio da idem s tobom, ja sam tu uz tebe, ti si tu uz mene, tu znam. Ali nekako, kad bi Suzana došla, više bi volio da se vežem nekako za nju, da ostanem tu sa njom, da se družimo, najviše da se upoznamo, to je to. No, sad ako bi ona išla, nije problem, svakako bi išli zajedno, tako da tu ne bi nikakve bila prepreka tu. Ti svjestan da ćeš otići u Zencu sa njom, sami vi, ono, popit kafu, da ćeš joj objašnjavati šta je šta u Zenci, šta je šta u Sarajevu i tako to. Gdje god budemo išli, idemo zajedno, ti to znaš, ti si tu uz mene i to svi znaju, ti si moja desna ruka. Od mene imaš podršku punu, što se tiče tog, što se tiče Suzane, Suzana zna da ima moju podršku, ona je punoljetna i ona zna što god da odluči da sam ja uz nju. Znači, ja njenu riječ pogazit neću, jer znam da je inteligentna djevojka, pametna je baš
i sama, vidio si možda kad te nazove na kameru, kad priča s tobom, ono, tebi srce baš bude ono puno, vidi djevojka iz Ukrajine, ono, Janina ćerka, a vjeruj mi da 99% ljudi što nas sad prati, ne u Bosni i Hercegovini, nego na Balkanu i šire, jedva čekaju video sa Suzanom. Jel mi vjeruješ da jedva čekaju video? Ma vjerujem, vidio sam po komentarima da bi vodil da je video. Biće ponovno video sa Suzanom, Sarnelom. Meni ljudi drago što je momak takvog srca, tako, ajmo reći, jako stao uz to i rekao, ja pišem sa Suzanom, ja nju želim da upoznam, ja mu evo ovim putem ruku pružam, ovo je jedna muškarčina, znači, ovakav muškarac treba bit, a ne ono, ja pišem, ali neću da iko zna što će mi nako ovako. Znači, on je to rekao meni. Nema šta, ja to javno sam onaj rekao, nemam šta da sakrivam, znaš. Znaš da će biti tu i skijanje, i kvad motori. Znam se, prelijepo, ko što si mi pričao, tako je. Biće ti prelijepo sigurno. Suzana, ja mislim, kad vidi ovu ljepotu u Bosni i Hercegovini, ovaj mir, jer ona će se prvi put naspavat ovdje. U nje tamo sirene, rakete, ona kad dođe nju će baš biti neobično kad se probudi pored nje mama njena ili, znaš, ono, ili drugu noć kad bude spavala Fatimom i djecom, recimo, ona se probudi, djeca tu kraj nje, nema raketa, nema sirene, njoj će biti ono, wow. Tako da, ništa, brate moj, ja ti želim svu sreću, isto i Suzane, da mi živite, da ste mi zdravi, i ako Bog da, ako bude od Boga hajr, jel da živite kako vi hoćete. Ne dozvolite nikom prepreke, ti znaš šta sam ja prepreka imao sa mnom si već godinama. Od početka. Ali eto, izborili smo se. Ja cijenim ljude koji su uz mene i cijenči dok sam živ. Ljudi moji, ovo je bila početak, bio je početak Arnelove ispovijesti. Znači, Arnele, ti si sad 100% meni istinu rekao. 100% istinu sam rekao, to je to, uglavnom onaj što sam imao da tebi kažem i što god si me pitao, ja sam odgovorio iskreno, znaš. Eto ljudi, tako moje bute, pozdravljeni, mi vas volimo, ljubimo, zaprate mi Arnela Karića, svi, bit će jedne reklame direktno na njeg, zapratite Hype TV, Almedna Karića, Arnela Karića, mi vas volimo, ljubimo.